топ попался в нашу топ. Наш топ попался. Грянь легко. Добро, айде онда. Размисли. Что да размисли? Сяди, мы с тобой завершили разговор. Айма, хладно раз... е. Сяди долье, брате, са ни секунд. Можешь и да седнеш долье. Могу, кад ме тако... Е, си ти разумси и спрежа. Кај си ти ретен? Могуќе си така кретен? Могуќе си... Шта ти сад сад? Стани, брат, сад. Не, чекай, те витал, јаси могуќе си токи имбецил, брате, могуќе си токи идиот. Знаш што то личи, бе? Кој е? Па то, знаш што ти личи? Дебилкино? Знаш што то личи? Истина, а виш ти што радиш? Не може, не, ми не можемо да причам. Bolje da ne razgovaram, iskreno. Laž, sad me još više želiš posle ovoga. Blamiranje, brat. Ne, ali sad ti vidiš, šta ti sad znači? Šta mi razmišljaš u tim trenucima? Šta to? Šta razmišljam u tim trenucima? Da, kao hoćeš da me poniziš, šta hoćeš? Da te ponizim. Pa ne, sprdaš me kao. Pa ako ja tebe želim da ponizim, a želim da budem s tobom, kako to može da idem s drugim? Pa ne znam, evo pitam. Onda ispada da ja tebe ponižavam, da si ne znam kakva još sam ja s tobom, kakav sam onda ja, brate. Ne, ali šta ti ovo znači? Šta mi to znači? Ovo sad, šta ti ovo znači, brate? Izražava moju ljubav prema tebi. Tako izražavaš svoju ljubav prema meni? Pa što, fali malo, brate. Si normalan, brate. Šta? Jesi ti normalan? Ajde, brate, nemoj sad me jašćeš ovdje, fino se te pitaš šta sam... Jesi ti normalan, brate? Šta sam ti uradio, brate? Šta si uradio? Zagulica ti maštu malo, samo... Si budala, ti nisi normalan, brate. Ne, majke mi, ovo je užas. E, ja da se nasmijem posle 5 dana. Izvini, ljubav. Nisam tako mislim. Ti da se nasmijem posle 5 dana. To malo drugačije, ali... Pa, brate... Kretenčino jedno. Sam si imbecil. Ovo to više nikada si uradio u životu. Neću više nikada na taj način obećavao. I ovo, sad sam tijela ti kažem, i dobro šta, nećemo pričati ili kako? Ne, no si mi pitao za stvari nešto. Ne, nego ćemo da pričamo i nećemo da pričamo, pošto moram da se presvačim i da... A tebi je to baš bitno da znaš noćas. Bitno mi je da, dobro, ne moram noćas da znam, razmisli ti i ovo što ideš u pak, užas. Aj, možeš ti, brate, što užas? Što ti želiš da ja spavam u tamo? Da me gledaš svako jutro, kad spavam, kad ti prođeš pored mene, kad se probudiš prije mene, jel ti to ćeš? Jel to nisam? Pa što će ti onda? Pa bez veze, ali dobro, idi ti, bez neću veze, da te teram ja. Pa dobro, onda otiću. A vas da je tvoj krevet prazan, ako ćeš da ga ustupiš, onda ta će biti u papu. Ma ideš. Bukvalno, jer niđe mi se drugo, on je spava jedino u tvoj krevet. To je naš, bivši. Sve sam preki dan sklanjan one tvoje flašice od vode. Gdje sam bio? Pored kreveta. Isto moje. Tvoje, tvoje. Ima sad moju bijelu. Ne, ali tvoje je bijela. Ko je prošao? Deda, moj deda Žika. Stani? Ne? Stani, neće ti sam djavio. Dobro, razmisli. Ovo ti ne bi sad to. Ti, što? Samo ne bi sad je to ljubim. Za pak. Toplo je, mogu da spavam, jer ne znam, jesi ti juče spavao ovdje? Jesi, brate, kad se ja ono, kad sam radio, ili če je bilo ono, kad se ja ono radio? Šta će mi to, brate, završi se s to, ja odem finu pa zaspijem. Ma dobro, idi ako hoćeš. Ajmo, molim te da idem, hoću da idem skidaš mi. Ti bih htjela da ja ne idem, jel? A kako hoćeš ti, ali ti kaže. Ti bih htjela da ja ne idem, jel? A bolje da ostaneš, brate. Zbog? Mislim da će ti udobnije biti vam. Ajde, hoću stvarno da idem da skinem šminku. Kako će mi biti udobnije? I da se da preslačim. Ajde, dobro, ja ću razmislim za pola sata pa ću ja dođem ti šapnem u... Nemoj, Nikola, molim te. Molim te. Nemoj, molim te. Priči ti dok budeš spavala, šapnut ću ti nula. Nemoj, molim te. Reći ti koji sam krevet izabrao. Znači, molim te, lepo da se ponašiš. Reći ti večeras koji sam krevet izabrao. Dobro, molim te. Priči mi šapnut ć Nemoj to da radiš zbog mene, nemoj to da radiš. Šta zbog tebe? Takve stvari. Zbog tebe da ne radim kakve stvari? Da ti dođeš da mi šapućeš kad zaspijem, posle pola sata. Pa što ćeš ti onda, druž? Ništa, evo za početak ću otići u pub, a sljedeće što ću da uradim, neću nisak i niša početi. Ja? Tako, ovo je korak jedan.
da se osamostalim, da se maknem iz kuće, da ne slušam nikog, da niko me ne provocira, da mogu da zaspem. E sad, deći korak je da ne pričam ni sa kime. Na čas ću da probam da, uđem u pad, da vidimo hoće da vaj sam uzeti krevet. To je prvo što ću da uradim na čas. Dobro, ja sam ti rekla što imam. Ja tebi. Dobro. Dobro. Ja ću ti se javim, dobro jutro svaki dan. Šta reći, kad si dobro? Nema što, nema što da mi govoriš. Šta? Za paru. Moku. Ja još samo neći dobro jutro, to je to. Pitat ću te kako si. Loše sam. Pa dobro, to mi reći sutra kada budem pitan. Ajmo. Ajde, ti vidiš za pub, ja idem da se spavim. A i što ti znači to, kad neće da mi pitaš kako mogu da ti pomognem? Znam ja, znači, to je. Znači, pitaš ti kako sam ja, sam loše, brate, i... To kako ja mogu da ti pomognem, svako može da ti pomogne, tako. Ne može svako. Samo možeš ti da mi pomogneš tako, ođe. Ođe. Da. Ajmo. Samo ti možeš tako mi pomoći. Ajde, baš se smrzla. Evo ti ti. Pa ajde ti. Da vidiš šta ću s klubom. Ufa, sam se smrzla. Na, dobro. Umjesto da se obukla fino, ne, ti ćeš da nosiš to što nosiš. Pa što sam drugo vuče? Tako po januari ideš isto, evo. Šta radiš? Spušta to, brate, malo, ti nije to pohladno. A vidiš da to ne može, lepo. Vidiš, ti nemaš poštovanja, ti mene ne poštuješ. Prijatelji, prijateljice, drugarice. Ti mene ne poštuješ. Drugarice. Ti mene ne poštuješ. Ja te poštujem. Ne poštuješ me. Nisam ništa dodirnuo što nisam već. Ne poštuješ me. Bezbroj puta. Ne poštuješ me. Tokom sna. Ne poštuješ me. Ne poštuješ me. Ne poštuješ me. A kako me to udaraš? Da vidim samo da ovaj unutra, stani. Be, idem. Ma, idi, brate. Ne, razgledali smo o svemu. Da vidim ja da ga iselim na čas, a? Drugarski, ne možemo da budemo prijatelji. Što misliš, Miće? Što, kako da mu rečem, što ću mu rečem? Nismo se grli. Pa već bolje da se ne, a? Sutra ćete rešiti. Pa nadam se, iskreno. Gde je Vanja?